poate ne dau să ne rau. Pršut je otvoren. Znaš odakle, pršutane je Prančić. Prančić. Ja mislim da znam što je to. Ali... A koja je pršutana? Prančić. Može on iz odakle? A, je gore ono pol šestnika, znaš kako se ono zove. Dobro. Lipo Vonja. Lipo Vonja, kako li Vonja? Vonja li? Zna dobro, samo ćemo... Hoćemo ga jesti ili ćemo ga baciti? Mislim da ga nećemo baciti. Jes ga hoćemo. Za jesti.